Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas je video koji do sada nisam radila, vrsta videa koji do sada nisam radila. U pitanju je story time video. Zašto? Zato što ima previše stvari o kojima bih razgovarala sa vama, pa nisam znala kako to tematski da podelim na nekoliko videa, pa ko velim, jedan, ali vredan. U današnjem videu ću sa vama pričati o knjigama koje sam pročitala u junu, pričat ću vam o tome šta sam radila ovog meseca i najavit ću vam neke događaje za sljedeći mjesec. Vidim da vam se jako dopalo, da su vam se jako dopali videi koje sam radila sa Sašom i sa Kaćem, jako mi je drago zbog toga stvarno. Bila sam onako malo uplašena, s obzirom na to da oba videa traju po pola sata, ko će ovo gledati uopšte, jel? Ali stvarno ste svi gledali, tako da mi je jako drago da vam se to dopalo. I Saši i Kaći se dopalo što su imali priliku da učestvuju u tako nečemu. Oni čitaju vaše komentare, prenala sam vaše pozdrave, zaista hvala vam na svim jako, jako lepim komentarima koje ste pisali. Nisam očekivala tako pozitivnu reakciju. Biće još videa sa njima. Pardon, bit će još videa sa njima, samo eto sa Sašom, ne uskoro, jer Saša u nedelju sada putuje na brod i vratit će se ne znamo kad. Postoji opcija da se vrati pred novu godinu, postoji opcija da se vrati tek tamo negde na proleće, ne na proleće, nego februar, mart, čini mi se, tako da eto još uvek ne znamo kada će ga pustiti, tako da njega za sada neće biti. Naturalna sam dosta iz jednog razloga, to je što... To je ujedno i razlog zbog koga me nije bilo nekoliko dana, malo više od nekoliko dana. Klima nam nije radila, mi živimo na posljednjem spratu, pritom na prozorima nemamo ni roletne, ni zavese, ni venecijanere, se dalje koriste venecijanere, jel? Ni venecijanere, ujutru nama bi ovdje sunce, tako da je živeti u ovom stanu bio pakao. Ja nisam čak ni mogla da zamislim uopšte da ću moći da sedam da snimim nešto. Prosto je fizički bilo nemoguće. Samo disanje je iziskivalo veliki napor, ali majstori su se upravo pojavili i popravili i ja sad imam upaljenu klimu. Ne znam da li se čuje, ali ako se čuje, molim vas da mi oprostite. Jer sada konačno mogu da nastavim da postojim kako sam postojala. Bilo mi je jako teško da radim bilo šta, kamo da sednem i da snimam, zato što ipak treba nekako i da se upristojim za vas, jel, i da pričam nešto smisleno, a mozak mi je bio spržen i prosto topila bih se ovdje pred kamerom, tako da mislim da je dobro da sam sačekala malo. Jeste da sam i sada naturalna, ali makar... jeli se ne sijam. To je bilo to što sam htjela da vam kažem. Klima radi, nastavljamo normalno sa videima. Knjige koje sam čitala u junu mesecu, mogu da kažem da uopšte nisam ponosna na sebe, ali s druge strane sam ipak malo zadovoljna. U pitanju su dva ova blic izdanja. Edgar Allan Poe, Ubistva u ulici Morg i Oscar Wilde, Kantervilski duh. To je sve što sam ja pročitala, kao što vidite, to uopšte nije mnogo veliko i zato nisam zadovoljna, ali sam zadovoljna zato što sam opet izašla iz svoje zone komfora i pročitala nešto što inače nije, što kažu, moj čitalački ukus. Ne ukus, nego preferencija, nije nešto ono na prvu loptu na što ja inače idem. A obe knjige su mi se jako dopale. Ubistva u ulici Morg sam dala 3 zvezdice, Kantervilski duh 5 zvezdica. Dala sam 3 zvezdice, meni se jako dopalo, ali iz razloga što to nije prosto bilo toliko uzbudljivo, mislim, niti ima materijala da se tu nešto pretarno razvije. Za to koliko ima strane je bilo fantastično, ali opet 3 zvezdice jer nisam sad ja nešto tu umrla za knjigom, ali svakako jedno pozitivno iskustvo. I ako ništa drugo, opet taj, kako da kažem, to detektivski način razmišljanja, detektivski žanr je meni jako prijao. Kantervilski duh je presmašna jedna stvar, jako, jako duhovito, pogotovo je li čitanje iz vizure duha, kratka knjiga, 5 zvezdica, ali meni se super, super dopala, baš nešto inače stvarno neobično, mislim, neobično je za mene. Tako da uopšte nisam ponosna na
svoj čitalački uspeh u junu mesecu. Bilo je dosta posla sa Spamalotom, sa mjuziklom koji radim u avgustu. Idemo u Opatiju na gostovanje, tako da ako postoji neko ko me gleda iz Opatije ili iz Hrvatske, a da će ići da gleda, da će biti tada na festivalu, neka se javi. Dakle, idemo to, pa se sada lagano zagreva organizacija vezana za festival. Sad tek primećujemo odblesak u naočarama, nadam se da vam ne smeta nešto preterano. Ta organizacija, vidit ću koliko budem bila sposobna da izvlogujem to gostovanje, to je inače najnaporniji deo posla za mene, zato što je u pitanju ekipa od preko 80 ljudi, imam puno posla kada se putuje, tako da, mislim, neću ništa da obećam, ali kažem, eto, pokušat ću da možda ako vas interesuje uopšte kako izgleda moj posao kada putujem. Sljedeće što sam htjela da vam kažem jeste da smo sada u junu bili u Čačku kod Saše, Kaća i ja. Sašina sestričina Hana je punila godinu dana, pa smo bili na rođendanu i ja sam pokušala da snimim vlog, međutim iz nepoznatog razloga se materijal neće da se prebaci na moj kompjuter. Ja ne znam zašto, pokušavala sam već nekoliko dana i to je trebalo da bude jedan od videa koji sam željela da objavim, međutim prosto to ne želi da se desi, materijal ne želi da se prebaci. Ukoliko do editovanja ovog videa ja budem uspela prebacim neki materijal, ja ću ga ubaciti ovdje nešto pozivno, čisto da vidite, malo da vas pozdrave Saša i Kaća, jer ja sam snimala vlog, ali ne mogu ga objaviti ako ne mogu da ga izmontiram. Mi smo krenule za Čačak. Ne znam koliko se čuje, zato što smo u autobusu i autobus je moderan. Koliko sati otprilike? Sati je 11 sati i 3 minuta. 11 sati i 3 minuta, ja sam... Meni je ovo zora. Ja sam budna od 7. Mi idemo u Čačak na Hanin rođendan. Ko je Hana, pitate se? Sašina sestričina koja puni godinu dana. Tako da, evo nas, kako se zove zadnje sedište u autobusu? U Šarage. U Šaragama čačanskog autobusa i danas ćemo ceo dan vlogovati. Tražili ste vlog, pa da vidimo da li je zanimljiv. Stigli smo u Simovića zabran. Slavljenici! Sad kao promašila sam kuću. Šta kaj? Kažeš ti me? Zdravo, zdravo! Simovića zabran update. Znači, kao u januaru za svatbu, ja tebi da kažem. Slušaj, veliko uzbuđenje. Šta se dešava? Nervozica. Žaži spava, Taša čeka taksi. Ko je Žaži? Žaži je najbitnije dete na svetu sad. Objasni ljudima. Žaži je dete, razumeš, Hana? Ono što sam htjela da vam najavim za ubuduće, to je događaj 10. jula koji se dešava. To sam pominjala u prošlom nekom videu, čini mi se. Organizujem sa Kaćom koncert koji se zove Glumci pevaju crtaće. I to se dešava sve u garaži. Garaža je prostor novi u Beogradu, Art Media Komuna, koja se nalazi preko puta sajma, otprilike preko puta sajma se nalazi, u ulici ulice je Bulevar Vojvode Mišića 49. I to je ovako jedan ogroman prostor koji sad lagano razvija. Trenutno tu postoji kafić, imaju svoje pivo, gomila sadržaja se tamo dešava. Trenutno je u toku, mada vi kad budete ovo gledali, već će se završiti festival preko svake granice. Tako da, 29. maja je bio prvi koncert koji smo organizovali te vrste. 10. jula organizujemo drugi koncert, zove se Glumci pevaju crtaće. Jako originalno. Koncept je, kao što mu ime kaže, da glumci pevaju crtaće. Učestvuje Nemanja Nikolić trio, to je jedan fantastičan band. Nemanja Nikolić pijanista. Termit je violinista i Zombi je bubnjar. Imaju kreativne nadimke, pa ih po tim nadimcima i zovem. I Aleksandra, ali ona je devojka pevačica, solo pevačica. Oni učestvuju, oni nam sviraju ceo koncert i Aleksandra peva.
neke pesme, glumci su, dakle, glavni fokus je na glumcima koji će pevati pesme, ne samo iz Disneyjevih crtaća, nego iz, ne znam šta nije Disney, Anastasija recimo nije Disney, pa eto, samim tim nisu sve ni Disney pesme, ali point je da budu iz crtaća. To se dešava 10. jula, dešava se na otvorenom, napravimo veliki, veliki event, specijalni gosti su nam Vokal 5, fantastičan sastav, i KST Hor. Sve linkove svih ljudi koje sam vam sada pomenula ćemo ostaviti dole u opisu da možete da ih zalajkujete, da pratite njihov rad ukoliko želite. Svako od njih nastupa negde drugde, svako od njih ima prosto svoj rad i već samostalno, a ovde sam ih ja skupila na gomilu, što se kaže, da zajedno učestvujemo. Što se tiče glumaca koji učestvuju, ne bih još uvek otkrivala koje su to imena, dok se za ne sastavi potpuni spisak, ali uskoro ćete biti i o tome bavešteni, jer planiram da pokušam da snimim seriju klipova i jedan klip u koji ću sve sabrati. Još moram da razmislim o organizaciji tog koncerta. Ako je to nešto što vas interesuje, mislim da bi meni bilo zabavno da pokušam, ako ne poludim, da snimam takvu vrstu videa. Kako izgleda moj posao, pošto je moj posao, osim što je jako, jako stresan i zahtevan, on je dosta i zabavan. Stvarno, kada imate priliku u životu da radite, ne znam, koncert crtaća, pesama iz crtaća. To je baš zanimljivo. Mislim, koncept je moj kačan, u svakom slučaju nas niko nije angažovao, to smo nas vesele, pala nam na pamet i krenula da radimo. Ali u svakom slučaju jako, jako zabavna stvar. Kao što sam rekla, linkove ću vam sve ostaviti dole i od garaže, od svakog ponosob koga sam pomenula, da možete da pratite to. Ukoliko vas interesuje koncert, kojem slučaju, ukoliko ste u Beogradu tih dana, ako niste iz Beograda, ili ako ste iz Beograda, a interesuje vas, ostavit ću vam link eventa dole. Karte se prodaju preko Ticketline-a i to ću da vam ostavim dole ukoliko je to nešto što vas interesuje. To je jedan lagani onako događaj preko leta, da se svi lepo provedemo, kada se onako malo smiri vrućina i da uživamo stvarno u najlepšim pesmama koje mogu da postoje i koje postoje na planeti Zemlji. A opet je to nekako malo i spektakl lično. Eto, to je to što sam htjela da vam kažem. Interesuje me možda da li vas interesuje da pričamo malo o mjuziklima ovde na ovom kanalu, osim o knjigama, zato što, kao što ste mogli da primetite, ko u ostalom prati i još dva BookTube kanala sa naših prostora, to jest makar iz Srbije, to su Books and Lilies i Knjigatron, ostavit ću vam i njihove linkove dole. Koliko sam uspeli po njima da shvatim, a i po sebi da osetim, kada vam je tema jedina vašeg kanala knjige, onda ne možete stalno objavljivati videe, ne možete biti toliko česti, zato što niti čitate knjige svaki dan, mislim, i ako neko čita, opet ne završavate svaku knjigu, jel? Ne završavate jednu celu knjigu svaki dan, niti ima tu nešto pretrano mnogo tema o kojima može da se priča, pa eto, ako vi već želite više videa, što vidim po vašim komentarima da želite, i stvarno vam hvala na tome, jako, jako sam srećna zbog toga, onda bi eto, moj predlog bio da možda pokušamo sa nekom serijom videa koje nisu o knjigama, a opet da se negde teme, da su slične. Palo mi je to na pamet da možda bude nešto što je vezano za moj posao, ako negde radim, a da je to dozvoljeno i da može, ja bih snimala video o tome kako protiču probe ili kako već, šta već sve radim. A druga vrsta je da pričamo o mjuziklima. Da vam ja, ne znam, pokazujem slike, da pričam o čemu se radi, da delim sa vama muziku iz, naravno, meni omljenih mjuzikala. Ja ne mogu da pričam o onome o čemu nisam gledala, onome što nisam gledala. Tako da, eto, to su neke stvari koje su me interesovale. Hvala vam mnogo još jednom na interesovanju. Hvala vam što gledate kao ludi. Hvala vam što pišete silne, silne, lepe komentare. Zaista mi jako to znači i meni, Saši i Kaći. Moram da priznam da sam se malo uplašila da li uopšte da snimam posle onih videa sa Kaćom i Sašom, koliko vam se ono dopalo. Da li ću vam ja jedna i dalje biti dovoljna? Ali, eto, sela sam. Eto, to je to. Hvala vam što me pratite, hvala vam što vas sve ovo interesuje. Pišite ako vas nešto zanima. Pišite šta mislite ove dve teme koje sam vam predložila, a otvorite dole opis da vidite silne linkove koje ću vam ostaviti. Vidimo se uskoro u sledećem videu. Ćao!